Znate da volimo da se hvalimo, da pratimo sve ono što se dešava u pozorištu. Ovaj Orwell nas je sve zaintrigirao i nekako i u skladu sa onim što jeste. Daj mi da vidimo kako će to sada da ispadne, a svi znamo to delo, pretpostavlja se da svi smo negde svesni koliko je to bitno bilo onih godina, a bili smo znatiželjni da vidimo koliko nas se to dojmi ovih dana i koliko to jeste ono o čemu se pričalo. Ono što mogu zasigurno da kažem da rediteljka koja nije bila sa ovih prostora nametnula jednu posebnu formu kada je igranje ove predstave u pitanju. Oni su imali vrlo odgovoran zadatak da negde svoje emocije sputaju, da svoje pokrete preartikulišu u jedan vrlo određeni pokret koji je morao da se primenjuje 2 sata. Ne znam da li su ovo spominjali kao gledalac, bio sam nekako fokusiran i na to. Moram da mu kažem da prvih 20 minuta koliko je bio sam na sceni i sa onim nekako sažetim prikazivanjem cele te ideje, bio je fantastičan. Kažu Pavle Pekić, to kažu njegove kolege, ja da vidim samo da li će se, posle dužeg vremena jedna drugačija uloga, ovoga puta i jedna glavna uloga, pričamo o Orwellu, a mislim da će mi se uključiti i Nada Macanković. 1984. Pavle, dobrodošao. Bolje te našao. Ej, znam da ste puno radili i rekli su mi kolege, kad sam spomenuo pokret, retko to radim, ali sve tvoje kolege listom su mi rekli da format u koji vas je stavila evo ova Nemica poreklom iz Španije, je bio vrlo zahtevan sa ciljem da nas baš uvedete u taj Orvelovski svet. Kontrolisan, distanciran, neempatičan i sve ono čega mi možda nismo svesli, a delo možda živimo to. Da, da, o 1984. roman koji je Alija Luki, reditelj i dramaturškinja koju je ona dramatizovala, predstavlja tu vrstu jedne distopije u kojoj su ljudi toliko otuđeni jedni od drugih i straha od kontrole od velikog brata, koji posmatra sve vreme svuda, u svakoj prostoriji u kojoj živiš i tako dalje. I ona je došla sa idejom da naše ne bude da komentarišemo iz današnje pozicije, nego da to ostavimo publici, a da mi kao akteri toga zapravo zamislimo kako je to da ceo život živiš u takvom sistemu za koji većina ljudi unutar njega misli da je utopija, ne distopija. Dakle, ceo način i govora i, što bi ti rekao, pokreta, odnosno načina koji se kreću, kakva im je mimika, je bio vrlo precizno osmišljen od strane Alije i nama je to bilo dosta teško, ali najteže je ono što si takođe u uvodnom delu rekao, a to je da sputamo naše emotivne porive koji su prirodni, a i nama glumcima po defaultu vrlo izraženi. To je ono na čemu najčešće igraš i ono u čemu najbolje plivaš. Tako je. Da samo gledaocima pojasnimo, u posljednje vreme, a ne koristimo često, distopija kao izraz ulazi u stalnu upotrebu. Utopija znamo šta je. Da. Nadamo se. A nadamo se, beznadežno. Ali distopija je kada sve ono u čemu se nadaš dovedeš potpuno u kontrapunkt i napraviš nešto što je koncentracija svega neželjenog u jednom okruženju i u jednoj sredini. Ima jedna divna rečenica Orvelova u kojoj, otvaram citat, nemački nacisti i sovjetski komunisti su nam se približili po metodama, ali ne i po suštini. Oni su mislili da su došli na vlast privremeno, a mi znamo da smo ovde samo zarad vlasti. Cilj vlasti je vlast. Zatvoren citat Orvela. Jel mogu samo, iako nismo filozofi, ni ti ni ja, ti si pre svega glumac, ja samo voditelj. Ovde smo i danas na početku emisije pričali o tome koja strana je bolja. Ovde smo i danas neke potpuno suprotstavljene stvari pokušali da analiziramo. A ti si upravo rekao jednu stvar koja čini svaku vlast. Gde je s jedne strane apsolutizam, s druge strane jedna striktna forma i jedna brutalnost u pitanju, negde ih svode na
ti sadržalac, a to je komunizam u svom nastojanju kao stroga forma, fašizam kao najbrutalniji. Najbrutalnije ono, svodimo na istu, želja za vlašću. Da. Dokle će nas to dovesti i kako da se čovek... Nemoj pokrešno me razumeš, ali ja mislim i da savremena demokratija dosta ima elemenata želje za vlašću. U kom smislu? Samo mi to razjasnijem. Potreba, ja duboko verujem, nisam mnogo imao iskustva sa ljudima koji su na visokim pozicijama moći, ali znam što iz literature, što iz nekih ličnih iskustava, da visoke pozicije moći su vrlo adiktivne i da stvaraju jednu zavisnost koja je jača od bilo koje druge adikcije i onda je ta potreba za održanje, za vlašću i to jeste tema evo je i Nada 1984. kako sistem dođe u perpetuum mobile za održavanje vlasti. A kada kažeš vrlo je adiktivna, ja mislim da je čovek vrlo prilagodljivo biće, jako se brzo navikava na ono što mu se dopadne. Imali smo i prav Fausta kod vas, pa se videlo to da jedna strana želi da ispita krajnosti čovekove želje, moći, navikavanja, da Mefisto kaže, pa ima tu i još dosta toga i vidi se da smo slabi. Slabi najviše po principu da možemo da budemo loše kad nam nešto odgovara. Da. Opet ću citirati Orvela. Ajde. Pred očima bola niko od nas nije heroj. E, gledaj, ajmo to. Pred očima bola niko od nas nije heroj. To je Orvel rekao negde polovinom 80. godina. Polovinom 20. veka, negde krajem 40-ih. Dobro. E, sada hoću da te pitam, samo ta ideja, kada pričamo o istorijatu ljudske vrste, Sparti, maratonu, gde čovjek trči i kaže, odbranili smo demokratiju i umre. Majke, ne daj Bože više ikad, tako se sada kaže u prošlim vremenima, je to bilo šaljemo sinove da odbrane, šta treba da se odbrane. Koliko smo drugačiji? Koliko smo drugačiji u ovim vremenima? Da, ne mnogo. Sad si rekao malo pre to. Da, ne mnogo. Mislim da je taj kor, ta baza našeg ljudskog identiteta zapravo vrlo slična, možda čak i pećinskom čoveku. Ali da smo užasno daleko... Ono loše. Da, ali smo užasno daleko tehnološki, što nas na jedan način oplemenjuje, ali i otuđuje. Sve ima i pro i kontra, te u tom kontekstu ja koliko volim tehnologiju, znam koliko može da bude opasno. Da, ovo negde malo izgleda informatizovano tako da nas natera da osetimo koliko je to tako, čak i ako u brzini možda je drugačije u današnjem svetu. Orvel, kao takav, prisutan u današnjem vremenu u smislu da, hteli ne hteli, skoro da ako želimo da zadovoljimo ovog velikog brata, svaki dan je kao dan marmota, često puta i u slobodama društvenih mreža i svakodnevnog života i svojim nastojanjima, nismo sigurni da smo uvek sposobni da kažemo svoju istinu. Čini mi se da smo u skladu sa tim da kad želimo da pridobijemo korist, da smo vrlo skloni da izdamo. Da. I da bi se svako odrekao sobstvenog bola zarad zajedničke dobrobiti. Istina. Vrlo individualni. Da. Jesi to ti video? Mislim, dosta smo o tome i pričali i radili. Winston Smith, lik koga tumačim, heroj, antiheroj, je dobar deo romana, odnosno u našem slučaju komada, se vodi idejom kako se zaljubio, da je to njegovo unutrašnje osjećanje najvažnije, nevažno da li će ga čak i njegova partnerka izdati, važno je da on ju ne izda, pod tim podrazumeva činjenicu da ne prestane da je voli, tvrdeći da sistem ne može da ga natera, da on može da kaže sve, da može da uradi sve, ali da ne može da ga natera iznutra da prestane da je voli. Savršen sistem distopije Orvelove 1984. može i to. I dovodi tog heroja, antiheroja u poziciju u kojoj najiskrenije želi da određenu vrstu bola prebaci na ženu koju vole. Da, ali taj antiheroj, heroj tvoj, koga si ti fantastično odigrao, nešto si tu, prosto
u zadatim uslovima si to uradio i čak se i desila jedna scena za koju sam ti ja rekao, pa i to ti svaka čas, ja to nikada ne bih mogao goliti glumca, ne samo ovde, nego i generalno, i fizički na sceni. Za mene problem koji ne bih prevazišao na vaše mesto, ti si samo iskomentari, pa to je moj glumački zadatak. Pa ne, gledaj, ona je rekla, evo nam je Nada, možda da je uključim. Evo nam je Nada i Nado, gledaj, ne znaš šta da ti kažem, kako se pojavila tvoja slika na ekranu, tako je on prepustio tebi govorničku poziciju. A glupo bi bilo da vas pozdravim ko veliki brat. E, da ti kažem, to bi bilo malo i opterećujuće i veruj mi da sam tog velikog brata shvatio na mnogo načina. Neko bi samo rekao to pripada realitiju, ja sam van toga, to čak i ne pratim. Nesvesan toga da ono što smo prihvatili kao moranje, trend, sklad i modern život, sve to neki veliki brat vodi od ozgo i tera nas kroz te dane mrmota da se lišavamo suštinskih htjenja i ljubavi zarad onoga što moramo. Pa, tako je, mislim, Orwell je izmislio velikog brata i eto, to se danas koristi uglavnom u realitiju, ali to je više metafora tog nekog, neke stalne prismotre nad čovekom, nekog nedostatka slobode i mislim da je Alija to u našoj predstavi savršeno prikazala koliko je u stvari čovek izgubio svoju slobodu, svoju suštinu. Da, ti kažeš metafora, ali samo da ti kažem, u svakom koraku možemo da se poistovetimo sa situacijom. Znaš šta, ti si majka dvoje dece, tvoj muž je na poslovnom putu, ti ovog gospodina ovde zoveš da te podseti. Nisam siguran koliko tim smirenim tonom sam shvatio tačno da tu ima i više nešto od same posete, da dođe kod tebe, ali ideja da se ne sme, da emocija nije dozvoljena, da je empatija to ono što se preporučuje, a onda tek i pozicija da i sama deca mogu da te prijave za sve ono što ne radiš kako oni hoće, pa nije to bez išta i može da se zapodene u mnogim sferama današnjeg društva. Tako je, tako je. Ja igram ženu koja je naizgled savršeno uklopljena u taj svet, ali zapravo nije, jer njoj je, ona je svesna tog užasa u kome živi, samo je strah od kazne i od smrti toliko jak da ona pristaje na taj život. Svesna sasvim da će deca sutra možda izdati zbog nekog, to će pročitati neku misao lošu ili tako dalje, jer su novije generacije sve bolje uklopljene u sistem i sve su prilagođenije i sve su opasnije. Znači, naša deca su opasnije od nas. Tako da, zapravo meni... Ja ću samo da pitam nešto. Je li to govoriš i privatno ili samo iz uloge? Pa i privatno. Mislim da, evo, ja kad sam imala 8 godina nisam znala šta je kompjuter. Da. A moj sin od 2 godine već sad barata mobilnim telefonom. Da, da ti kažem, evo ja i sa... Ja i sa 54 baratam, upišem, znam, ali nisam ja bitan, ali stvarno nisam ja bitan. Ono što moramo također da pohvalimo jeste i estetika predstave. Ima tu razloga da nekako nagovestimo da predstava kad je kompletna i kad te zaokupi sa svih strana, onda ti je prijemčivija i bolje se pustiš. Sjajno ste izgledali, ozbiljno, Nado, pre svega. Pa ja sam mislim ušeli na tom estetiku. Hvala, hvala. Da. Mislim da je estetika čarobna i Alija je do te mere bila, kako bih rekla, precizna u svakom zahtevu. Htela je čak da uklopi, pošto su BDP ima nove stolice, presvučene u neku brown boju drva, i ona je, kad je to videla, ona je osmislila u stvari naš dekor, odnosno te zavese, da se uklope u tu boju, da sve bude onako harmonično. Što se toga tiče, izuzetno je išla do krajnje granice, precizna. Da, i to si vidjela. Tako da to me... Gde smo te zatekli sada? Odakle nam se javljaš? Pa iz dečje sobe. Sad sam ustavala mlađeg sina, a starijeg sam poslala u školu
vodi ga komšinica, pošto ja nisam mogla, evo, počinje za pola sata. A, dobro. A roditeljske dužnosti su pre svega tu. A ono što moram da te pitam, kada su budući ili aktuelni poslovi u pitanju, oni koji se spremaju ili oni gde ćemo te videti, šta nam kažeš? Pa, radila sam ove godine na filmu i seriji Kuruna. Snimala sam film Ruski konzul i seriju Zakopane tajne. Pa tako da Zakopane tajne već idu na televiziji Pink, a ove dve druge serije film, mislim, trebalo bi sledeće godine izaći. Dobro, u svakom slučaju biće razloga da se ponovo vidimo i da ti pitam nešto. Rekli su neke tvoje kolege, kaže, ovo je velika uloga za Pavla Pekića, drugačija od onoga kako smo ga do sada gledali. Šta ti kažeš kao koleginica i kako ti se činila saradnja sa njim? Pa, ja sam mnogo srećna što sam imala prvi put priliku da se lađujem i s Pavlom, i s Natašom, i s Paulinom, i s Ljubinkom, sa prvacima BDP. Nadam se da će još imati prilike. Divno je bilo. Ovo mi je zaista bio najlepši proces u životu. Nije postojala ni jedna loša reč izgovorena, nikada nije postojala nikakva negativna energija. Ništa nije. Baš nije postojao ni jedan moment koji mi je bio neprijatan u toku celom procesa, što nikad nisam doživala. Uvek je bilo nekih tenzija, čarki, neko se ne voli, neko se voli. Ovo je bila tako jedna, potpuno jedna suprotnost od ovog sveta koji smo mi napravili, u stvari taj svet, mislim, od sveta okeani, odnosno Orvelovog sveta, potpuno jedna suprotnost je bio svet našeg grada i atmosfera našeg grada, koja je bio stvarno tako jedna harmonija i lepota i uživanje. Da. Ni sa Pavlom, ni sa Pavlom nije bilo problema. Aj. Ne, ja mislim da s Pavlom nikad nema problema. Volimo te puno, zovemo te kod nas da dođeš kad budeš mogla, da možemo da pričamo i o drugim stvarima. Hvala. Pavle, samo pohvale na tvoj rad. Da, pa ovo što kaže, što je rekla upravo Nada, to je velika istina. Ja ipak imam znatno više godina od Nade, nikad nisam učestvovao, bio deo projekta koji je bio toliko harmoničan, ne samo unutar autorske ekipe i glumaca i ansambla, već zaista i po pitanju tehnike, svi naši tehničari od dekoratera, tonca do šminkerke, završili smo premijeru, smo imali prošli petak i danas, ja sad imam neke druge predstave u tom pozorištu, pričaju ali i o utisku. Pa lako je bilo kad ste vi sami sve radili. Dobro, radili smo mi promene sami, ali tehnici je bilo vrlo naporno, ono svetlo i ona muzika i videa koje puštaju, to je takvu preciznost od njih iziskivalo da su i oni stvarno opterećeni. Zašto grčka pesma? U Orvelovskoj predstavi Španjolka Nemica. Španjolka Nemica. Jeste pitali? Ne, ne, ja znam zašto. Dakle, način igre koji je ona prihvatila, što je kontra od svega što je glumački škola nas naučila i sve što je naša dosadašnja praksa, to je metod Stanislavskog, ta naturalistička prirodna gluma, ona je uzela od Jorgosa Lantimosa, reditelja grčkog, čuvenog koji je režirao Jastoga, koji je režirao Dog Tut ili Očnjak. I iz tog filma Očnjaka koji je nastao u toku korone, jedan vrlo specifičan film, je nastala ta takozvana pancake gluma. Gluma sa licem kao palačinkom. I ona kao omaž, inspiraciji njemu je stavila da oni u okeani i plešu na grčke pesme i da je na kraju njen lični komentar grčka pesma. Kako da napravim lice palačinka? Zato treba koncentracija iznutra. Neće. Iako mogu da zamisli palačinku ovdje unutra, ali neće. Zamisli je unutra i samo je sprovedi na lice. Dobro. Večeras Sumrak bogova? Večeras i juče Sumrak bogova. To je predstava stara 5 godina, svaki put iznova puna. Branka Katić, Jovo Maksić, Milan Čučilović, fenomenala Isidora Simjonović, Vanja Nenadić, Milica Zarić, Vladan Milić i ja. Da, jedna fantastična priča o Nemačkoj iz početka rata i jedne industrijske porodice. Jeste. Gledamo i to i
Ja ne znam da li još uvijek igra moja omiljena kišne kapi na vrelom kamenju. Nažalost, ne. Nao sam, dobro. Nažalost, ono gdje smo te gledali, Bunar u Klinču, Ubice mog oca. Da. Sve to. Pa, znaš, kažu nekada, glumac igra u pozorištu onoliko koliko ima vremena od serija. Ja obrnut. Stvarno? Majke. Nezavisno od bolje zarade na serijama? Nezavisno. Stvarno. Dobro. Šta je ono što si ti gledao u pozorištu, a da se tebi dopala da nisi ti radio? Pa evo, pre svega mogu da kažem, prošlogodišnja sezona je iznedila jedno od remek dela srpskog pozorišta, to je Uspavanka za Aleksiju Rajčić, u Narodnom pozorištu, u režiji Juga Đorđevića. Vanja Ejdus. Sa Vanjom Ejdusu kao Aleksijom Rajčić. Ali ima niz drugih predstava koje ja jako volim. Neke su potpuno off, neke su vrlo komercijalne. Mislim, ja prosto volim pozorište. Kada je tvoje pozorište u pitanju, tvoja matična scena kod vas, šta je to što bih preporučili? Mislim, gledaj, sad znam da sljedeći mjesec ide samo Laž, ide samo Tramvaj zvani želje i Ne igraj na Engleze. Ne igraj na Engleze i Tramvaj zvani želje. Na maloj, a na velikoj samo Laž. Laž je jedna hit predstava, vrlo pristojna, vrlo dobra, u kojoj Miloš Biković može godinu dana da puni salu. Pa gledaj, Tamara Krcanović i Elisaveta Radonjević i Miloš Biković, mjesec dana pune predstava. Sa druge strane, evo sad, Branka je trebala da bude danas ovde, nije tu, nije stigla, ali moram da kažem, taj Tramvaj zvani želja. Fenomenalno predstav. Fenomenalna Branka, prosto u jednom drugom izrazu, u jednoj drugoj boji u kojoj ljudi ne očekuju, kao što mislim da nisu ni očekivali ovde, ona je special guest star u 1984. igra velikog brata, znači... Kad priđete Beogradskom dramskom, možete da vidite na velikoj našoj kuli Branku Katić 10x10 kao velikog brata i dosta izgleda različito od svega onoga kako mi znamo kako ona izgleda i umirujuće i hipnotišuće i preteće. Dobro je, ako je tako. Ja ti želim puno uspeha. Hvala. I večeras i sa ovom predstavom. Kada planirate da igrate sljedeći put? Sljedeći put Orvel je... 4. i 5. novembar. 4. i 5. novembar. Taman ćemo se naštimo, prođe ovo toplo vreme, nećemo više da nam bude vruće. Da curimo. Ni u pozorištu, ni tako dalje.